gde su svi uslovi za jednu dobru igru. Nema opravdanja ni za teren, nema opravdanja ni za bilo šta drugo, jednostavno treba da izađu i da budu sretni što igraju jednu takvu utakmicu, što igraju proti jednog protivnika koji igra u Ligu šampiona i koji ima igrače u svom sastavu jedne visoke klase. Sa druge strane, mi sigurno ne idemo tamo da bi samo igrali utakmicu. Naravno da mnogi misle da smo mi već preželjeni i da mi već razmišljamo o drugim utakmicama, ja nisam tog mišljenja i mi idemo da igramo utakmicu protiv Crvene zvezde, da probamo nešto da uradimo. Posle dve dobijene utakmice, Mačva u dobroj formi, izvesno je da je Zvezda favorit, ali će Crveno-Crni dati svoj maksimum. To je velika inspiracija za sve igrače i radili smo cele nedelje i pripremali se za ovu utakmicu, što je rekao šef da probamo da ih nadmudrimo, da idemo tamo da pokušamo da napravimo nešto više od toga, da odemo samo tamo da se kaže da smo igrali protiv Zvezde. Svi igrači su spremni za tu utakmicu, da daju maksimum i da pokušamo da ih nadmudrimo i da se nadigravamo sa njima. Marakana sama po sebi je najveći motiv u našem fudbalu, ali je i veliki izazov. I mislim da imamo kvaliteta da igramo protiv Zvezde. Ono što je najbitnije za našu ekipu je da budemo disciplinovani i koncentrisani svih 90 minuta i mislim da ćemo pružiti jednu dobru borbu i dobru igru. Kako trener Tešović reče, važno je da igrači budu raspoloženi, da doza straha i treme bude što manja. Idemo na Marakanu da se nadigravamo koliko nam Zvezda dozvoli. Zvezda je lider, Mačva deveta. Direktan prenos je na televiziji Arena Sport.